Naravno da smo u dinamici, a danas je veoma značajan dan iz razloga što smo krenuli sa, tako kažem, savršnim betonskim radovima na samoj konstrukciji mosta. Kao što možete da vidite, armatura je praktično potpuno završena što se tiče kolovozne konstrukcije i danas betoniramo 2/3 mosta. Trenutno se nalazimo na pazarskoj strani gde se završava planirano betoniranje kolovozne konstrukcije. Nakon toga ove mašine se kreće sa pijavarske strane i asfaltiraće se i ova 2/3 mosta. Za sledeću nedelju planiramo da srednji raspon mosta betoniramo i tu ćemo praktično završiti ovu kolovoznu konstrukciju i ostaje deo betonskih radova oko ovih betonskih krila koje će biti naravno u nekom narednom periodu. Što se tiče ostalih radova, vidite da radimo na instalacijama, trenutno se vrši prevezivanje toplovodne instalacije koja treba da poveže kotlarnicu Senjak sa kotlarnicom u Tigrovom naselju. Cevi će proći naravno preko konstrukcije mosta, takođe će i vodovodna cev preći kroz konstrukciju mosta i nadalje nas očekuje puno posla vezano za zemljane radove i za određene instalaterske radove kao što su javna rasveta. Takođe treba da se uradi naravno pristup, noseći sloj, asfalt, beton, kadovići sloj i naravno trotoarske površine koje će biti ovim dekadom. Paralelno sa ovim raspisali smo i javnu nabavku i dobili izvođača radova koji treba da završi deo saobraćajnice drugi ring od kotlarnice Senjak do ulice Srpskih vladara. Naravno očekujemo da to i bude do završeno do kraja leta, tako da ćemo negde u toku avgusta meseca dobiti potpuno završenu ovu saobraćajnicu drugi ring koja je ugovorena, evo da kažem, ne znam da smo zaboravili, izvođač radova je preduzeće za puteve iz Zaječara, odnosno Štrabak i da pohvalim firmu koja radi veoma kvalitetno, drži se rokova i kao što vidite, ono što rade na ličnom mestu u potpunosti ugovara sa projektom, koja je zadovoljna sa projektom. Prelaz preko gradilišta i preko železničke pruge je zabranjen, prilaz do kuporišta postoji sa strane pušnata, tako da naš neki predlog jeste da svako ko želi da ode na kupalište mora će biti da može raditi.